licemjera. On krade sitnu laž, za koju ne znadoh da krije želju, koju mogu da sakrijem u istini, koju sad ne mogu da imam. Možda iza planina i sivih svodova krije se magla i tračak reči što taji. Sve moje perverzne žudnje koje idu i vek postaju. U moru bez kraja, u kome mesta ima samo za san, igru im nagoveštaj. Možda što bez čekanja nema prašine od koje postaje kometa. Bez osjaja i bez školjke nema bisera koji sjaj ne čuva za sebe, već se otvara i pušta da bude nađen i večno krasi vrat lepotica. Baš kao i prah od kojeg istina počinje da diše, baš kao i delfin koji u tami umire, tako i čovek srcem stvara tajnu kosmičke vizije i prah ljubavne prašine. Baš kao bežanje i skrivanje i kao smeh klovna na trapezu, tako i život zna da bude večan, a i prolazan. A tajna je tu da ga uči, da tavori i da jeca. Da sniva i uči te da želiš i kad znaš da želja nije tvoja. Muči te dok te ne nauči da budeš čovek o četiri slova. Tolike zagonetke u proste redove su stale. Da čak počinješ da misliš da ima snage da mrak, sumrak i zoru stapaš u jedno, u san i želju koja tajnom zvoni i veže ljudi i uspomene, veže srce i nemire, ploče i natpise, dani i sumrake, veže tebe i oblake, kišu i asfalte, korake i jastuke, veže ljubav i istine da život tajnom zvoni, tuđom i plašljivom, a opet našom i ničijom i pomalo svačijom. I još jedna. Ova je kraća. Šta je zauvek ako duša jedna drugu čeka? Što smo mi nemili sebi samima, prekorni i lenji u želji da pretrčimo preko zaborava? Ja jedina za čim žudim, za čim moje uši vape, znaj da jedino kraj i početak smisla ima i da je svako s Bogom, zaista s Bogom. Možda malo ljuto i peče, pa peče, ma neka peče, jer si ti dat mojim godinama da zbog tebe postanem pomalo setna. Iako to budem srela zamišljenog, ne brini, neću te pitati da li si ljubav iz rukava vadio ili si srce na svakom ćošku davao. Ako pak uvidim da si kraj prigrlio, bit će mi jasno da si i ti voleo. I nisam ja ništa srećnija, ni pametnija, samo sam shvatila. Zelo zrak, po prostrutoj mašti. Tibetanski putevi se nisu križali u toj loše nacrtanoj skici. Mrak je čuvao svjetlo od ljudi s otvorenim očima. Matador je mamio vukove plavim plaštom. Suze su silom izgonjene iz očiju. Grijeh je postajao pehar. Vukovi su tražili sjaj očiju. Čekali su trenutak kada će se preklopiti da krenu u napad. Indijanci su vrištali. Prizivajući kišu da uspori bizone, što se pojiše rashlađenim gejzirom misli. Stavljali su glave u tegle skorenih ideala. Indijanska grla su vrištala tražeći taj skriveni ideal, koji je skoren ležao u obroncima Yellowstone. Jednostavno je bio u tegli zajedno sa maštom, što se između kada... Pa, pusti, to je baš. Sanja važno, ne vidio. Ne vidite što se ti ne stavila na sliku. Pa šta je bitno? Pa ne bi ja. Diri se na me. Teka, vi što je ovo dobro. Ma, vi sam nogu slomila, moram zbog čuvat. Pa, ti mala skrat jezik svoj. Moj jezik je skraćen. Mir, ne možete razgovarati tako. Mir, ja ću mu gledati na dve ceku. Jel ovo na bisernom nojku? Jel najs. Ona je stari nojku. Pokazati. Jona Mira. Miro! Mirila. Uć van. Sorry.
Ja, ich bin nicht mehr. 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 Ja, ich bin nicht m